nisam mogao da verujem da će se ovo da se desi. Stvarno, hvala svim ljudima, ne mogu da opišem. Dođi vam! Ovaj čovjek je meni rekao da ćemo mi pre početka sezone pred Montpellier, što sam je rekao, će biti najbolji protiv Montpellier, on je rekao mi ćemo osvojiti Ligu šampiona ove sezone. Evo ovaj čovjek, MVP. I on je to uradio. Ali me je držao na zemlji cijelog trenutka, mogu da kažem, držao na zemlji. Bilo je trenutak kad hoće malo mladi igrač, malo, ja sam to osjetio.